sudbina je tako htela, nije baš da ode iz rodnog sela, jer ona nije ostala tu u našem divnom gradu, Novom Sadu, tako bar pesma kaže. Mi se sad malo šalimo, ali ovo nije šala što ćete videti. Ovo je arhivski snimak televizije Novi Sad. Početak 90-ih, mislim, a Ivana će me ispraviti ako grešim, čak mislim 91. godina i Zahar, naš poznati kompozitor, od Vardara pa do Triglava, je napisao i ovu pesmu za Ivanu Olović Oluju. Je li tako, Ivana? Ajde, molim te me setila, ovo 91. godina. Ja mislim 91. godina, tada sam snimila taj prvi album ili prvu ploču, tako da jeste, to je onako bilo veoma kritično vreme. Pa nezgodno 90-te, da. Sam početak, čak smo odlagali izdavanje te ploče, jer počele su ratovi i tako, na kraju smo ipak izdali. Ali to je moj prvi album, Zahar je napisao pesmu, inspirisan je bio Novim Sadom i Ribarskim ostrvom. Ukupno si izdala albuma? Tri i još neke sa međunarodnih festivala, CD, neke tako, dve ploče, kasete i svega je bilo. Ivana Olović Oluja je u to vreme bila, rekoh ja u generali, stvarno je bilo tako velika zvezda. Ti si stvarno onako, da kažem, žarila i palila. Sećam se da si nastupala sa tadašnjim svojim bendom na Ribarskom ostrvu čuvenom i stalno su bile pune sale kada nastupa Ivana Olović, tako da stvarno jesi bila zvezda i onda si se nešto povijela. Vukla, nije te bilo poslednji tvoj nastup sa sestrom, mislim, 2003. godina, mislim, ne da je Bože poslednji, ali ovo što ja pamtim, sada se ponovo vraćaš u sedlo, 2003. godine Zrenjaninski festival, je li tako? Da, ja sam negde došla do nekog zasićenja što se tiče javnih nastupa i odlučila sam 2004. da upišem fakultet, diplomirala sam. Na masteru sam, evo kad smo se već dotakli tog fakulteta za menadžmenta koji smo zajedno završile, pozivam sve koji gledaju ovu emisiju da dođu na izložbu slika Likum na Fakultetu za menadžment 24. marta. Vidiš lepo. Da, ja sam PR tog udruženja, to je udruženje, imaš 60 slikara, vrlo je pozitivna atmosfera. I tako, bit će zanimljivo. Ajde da kažemo samo da si, jako Ivana sad ima zanimljivu biografiju. Sad vi mene pitate, šaljete mi mail, šta je, gde radi i šta radi Ivana Olović Oluja, dugo je nije bilo. Evo, ja ću vam samo kratko, jer sad kad bi nju pustila, to bi sad stvarno, i stvarno bi imala šta da ispriča. Možda pustiti nikad. Pa šeret moj, šeret naš. Da kažemo da si dispečer za brodove, pazi, to je zanimljivo. Da, Luci, da. Pa fakultet za medije sad spomenula na master studiju. Pa su je zvali da kao novinar piše o rodnoj ravnopravnosti, je li istina? Da, pošto studiramo na masteru, sam ajde ću ga konačno završiti. Hoćeš. Pa si evo sad spomenula likovne kolonije, uopšte umetnost kao likovnu umetnost, bavila si se i time i poezijom. Ja znam da je bilo nešto u vezi sa knjigama, sa izdavanjem, sa poezijom, s pesmama. Šta se tu dešava? Jeste. Izdata je knjiga u Nemačkoj, to je dvojezično izdanje, zove se Tragovi ili Špuren, ti znaš nemački, ja ne znam, gde sam jedan od autora knjige. I na poziv gradonačelnika Hildena sam bila i pozvana na Dane literature u Nemačku. Nedavno sam sa prijateljicom svojom dragom Gordanom Miševi, koautor sam knjige o srpskim vladarkama. Imala sam nekoliko izložba samostalnih slika pravoslavne svetiteljke, pošto želim kroz teološku dimenziju da uvedem rodnu. Ali sve to nisam htela da ispričam, pošto bavim se brodovima. Najbolje se nalazim u muzici, malo zidam neke stanove, tako. Sve u svemu ništa značajno. Pa vidim. Htela sam da kažem nešto drugo, ako mi dozvoliš, nisi me to pitala. Ja sam presrećna danas, znači svaki kontakt sa živom muzikom i televizijom je super. Presrećna sam, jer sam tu i jako sam zadovoljna tvojim izborom. Znam da si bila sjajan student i ovo si super uradila. Znači imaš tri generacije faktički i za različitu publiku. Ali ono što mogu da primijem, sve su legendarna je priča. Mislim, radi se o Jasni koja je sjajna i super popularna. Ne, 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 pa vidite da je ništa ja se komukla. Nova generacija koji momak ima koloritan glas, pun, fascinantan, jedno držanje, puno samopouzdanja, znači 100% vrhunska karijera. A i dobar momak, oko fini, ti pomoći ćeš mi da siđem da odem.
reklamiram. Ali, pre svega, Mića Janković, koji u ovoj priči je nevjerovatan, jer on prati sve ove tri generacije. Svi će oni proći. Jedino će Mića ostati. Lučijano i sjajan bend. Ja sam presrećen što sam kod tebe, zaista, jer ovaj segment mi je malo i falio. Malo sam se povukla iz nekih drugih razloga koje ne bi pričala. Ali, prosto, imamo priliku ovde zaista da doživimo jednu pravu umetnost. Edukativnu umetnost danas se dosta stvari svelo na površnost. Ti imaš jednu dobru crtu da malo kopaš dublje, da iskopaš po nešto interesantno. I drago mi je to što si me... Ti si me u stvari verovatno i vratila na scenu. Nisam sigurna još uvek, ali verovatno si me vratila. Ali kako si sad ovo lepo kazala? Mislim, nisam te prekidala jer je prijalo. Hvala ti. S Ivanom je prijalo. Sada ću zamoliti veliki narodni orkestar pod upravom Miće Jankovića. Pazite, ovo je dakle pesma koju je za Ivana Olović Luju stvorio Zahar, čuveni kompozitor. Slušamo Vojvođanku. Samo ne bih ja rekla da je njemu Novi Sad bio inspiracija. Sad kad sam bila Ivanu, oni godina imao mnogo jači razlog za inspiraciju. Dođi mi u Novi Sad, kad mi dušu muči jad. Dođi mi u Novi Sad, dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Čekaću te karabina, Dunavskoj obali, na Dunavskoj obali. Čekaću te karabina, na Dunavskoj obali, na Dunavskoj obali. Kad mi dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Da kad mi dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi mi u Novi Sad, dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka.